legend. Oh, fuck. Yo. Thank you.
Ko ima odmen buff? Juggernaut. Ne, mi gledamo, jer ti gledaš Arborstone, je? Pa iza nas je ovaj jedan Juggernaut, krsti se dečko, vrati. Eno ga trči, ne verujem. Ne verujem da prave siege za na... Prave siege za na... Da, prave siege. Ne, ne. Idem ja na njih, da te koji jebe. Print screen. Vidiš šta je gej, jo? Ovo je screenshot. A jedan iza nas, pazi. Da, snimite ovo. Je, bot.